Ali evo, ja ću sad, Hajduk će ove godine biti prvak. Nek bude prvak. I šta ćemo onda? Mi smo prvaci, šta? Koji su benefiti od prvog mjesta? Koji su benefiti? Da li ćemo mi zaraditi, da li će Hajduk zaraditi novce što će biti prvak? Da li će uzeti 10 milijuna? Neće. Koga će prodat? Vušković je već prodao. Možda tu imaš Sahitija. Ne znam. Ko su ti koji dolaze? Znači, da. Meni, bit ćeš prvak, ali koji su benefiti toga što si prvak? Po meni, moja, znači ja sam i to i prije govorio. Hajduk se nepotrebno bavi pričom kako prvak, prvak, prvak. Ne, da. Hajduk se treba baviti pričom da organizira klub na razini, europskoj razini, nek bude svake godine drugi, ali da je taj klub participira ozbiljno u Europi i da bude drugi.